muža nemam, slobodna sam žena. Evo, stavio je naočare, znači uzbiljili smo se. Ajmo. Može? Može. Za potpunu regeneraciju i bezbolan. Ajmo. Funkcionalan, bezbolan i funkcionalan. Bezbolan i funkcionalan, bezbolan i funkcionalan. Tražimo pravi uzrok nastanka bola. Kako počinje? Ajmo. 3, 4. Akcija. Znači ja moram da budem samo glasnija. A причинами могут быть грыжа межпозвоночная, koji uz pomoć akustičnih talasa visoke ako bol ne prolazi duže od Mi ne lečimo samo simptome, već tražimo pravi uzrok nastanka bola. Sve to dobro? Да. Mislim da je dobro, ide još jedan. Pa nema još jednom. Može. Fizionova Innova centar, potpuna regeneracija za bezbolan funkcionalan pokret. Ne,